Protekla nedelja bila je turbulentna za Socijalističku partiju Srbije. Potresi su stigli i do juga zemlje, gde su po ukor dobili socijalisti Novica Tončev i Igor Novaković. O tome, ali i o stanju u partiji, međuljudskim odnosima i budućnosti Socijalističke partije Srbije, razgovaramo sa Igorom Novakovićem, članom glavnog odbora SPS-a. Gospodin Novaković, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Dobar dan, bolje vas našao. Da li je moralo baš da dođe do kažnjavanja kasnijeg napuštenja stranke pojedinih članova istaknutih i zar nije moglo sve da se reši na nekim unutarstranačkim sastancima, eventualno telefonskim razgovorima, sve te nesuglasice, nesporazumi koji su bili? Pa ja sam pokušavao da smirim strasti, bez obzira što sam ja jedan od ukorenih, razgovarao sam sa nekim drugarima koji jednostavno nemaju dovoljno političkog iskustva i ja znam da oni nemaju dovoljno političkog iskustva i pokušavao sam da ih odgovorim od toga, od tih nastupa u javnosti i daljeg produbljivanja, da kažem, te navodne svađe koje praktično nije ni postojala. To su, da kažem, pojedinačni incidenti koji su dešavali tokom vremenskog perioda, dugog vremenskog perioda i na kraju koji su se našli na jednoj statutarnoj komisiji i ispalo da postoji neki problem u Socijalističkoj partiji Srbije, a to jednostavno nije istina. Šta je vama konkretno zamereno? Pa meni je zamereno javni sukob sa nekadašnjom članicom Socijalističke partije Srbije, a sadašnjom samostalnom poslanicom Dijanom Vukomanović. Znači, javna rasprava sa njom u medijima, koju opet nisam ja, da kažem, inicirao, nego ona, ali na kraju krajeva ja poznajem statut odlično Socijalističke partije Srbije i jesam ga prekršio, jer tamo u statutu postoji deo statuta koji se odnosi na te medijske svađe, rasprave sa drugim članima Socijalističke partije Srbije. A opet nisam htio da ostanem nem na mešanje u interne stvari Socijalističke partije Srbije, gradskog odbora u Nišu. Znači, to ja nisam mogao da dozvolim ni kao šef odborničke grupe, ni kao predsednik okružnog odbora i tako dalje. Jednostavno, nije bilo došlo do neslaganja. To neslaganje smo mi rešavali, naravno, u prostorijama Socijalističke partije Srbije, ali u jednom trenutku se to pojavilo na društvenim mrežama i ja sam svestan da kršim statut i naravno ja sam tako i pred statutarnoj komisiji priznao da sam prekršio statut, jer nema dileme da li ga jesam prekršio. Ali gospođa Vukomanović je bila, ako se ja ne varam, na funkciji predsednice izvršnog odbora. Jeste. Imala je ona nekih ingerencija da se meša i u rad gradskih odbora na neki način. Naravno, ali to ne znači da... Ne bih volao da diskutujem prvo o osobi koja više nije član Socijalističke partije Srbije. Na kraju se pokazalo da ljubav prema Socijalističkoj partiji Srbije nije samo ljubav u rečima, nego ljubav i u delima. Prema tome, stvarno bih preskočio ovaj razgovor o osobi koja nije tu i koja više nije član Socijalističke partije i mislim da to dovoljno pokazuje ko je bio u pravu tog trenutka. Kada su se sve ove stvari dešavale tokom protekle nedelje, u medijima su bili različiti naslovi, pa se išlo i do toga da u SPS-u postoje dve struje. Onih koji su za i onih koji su protiv lidera stranke Ivice Dačića. Ima li istine u tome? Pa to je, da kažem, stari spin medijski iz raznih centara kojima ne odgovara jako Socijalistička partija Srbije. I Socijalistička partija Srbije je jednostavno jedinstvena svoje vreme, pa mi smo jednoglasno izabrali Ivicu Dačića na kongresu. Jasno je da je on apsolutni predvodnik ove generacije socijalista, da je on najmudriji ovog trenutka, da sa njegovom politikom mi jesmo došli praktično od one borbe za cenzus do ovog procenta koji sad imamo. Mi smo druga po jačini parlamentarna stranka. Ubedljivo sad i u svim istraživanjima jedina stranka koja ima praktično mogućnost da u nekom narednom periodu raste. Ono što je zanimljivo i što je moglo da se primeti tokom protekle nedelje takođe je da Branka Ružića nije bilo u tim diskusijama, on se nije oglašavao.
Sad znamo da ste vi, podržavali njegov rad, da tako kažemo, u SPS-u i donosili ste majicu sa njegovim likom u Skupštini grada, bili ste u kontaktu s njim, da li se javio vama posle svega? Ma, to je opet spinovanje nečeg što, pazite, ja mislim da ne postoje dva bolja prijatelja od Ivice Dačića i Branka Ružića. Znači, to razdvajanje partije na Brankovu struju i Ivice na struju je opet, da kažem, zombiranje stvarnosti. Prava stvarnost jeste da je rukovodstvo partije apsolutno jedinstveno. Branko je potpredsednik na kraju krajeva. Ivica Dačić je izabrao Branka Ružića za potpredsednika. Na predlog Ivice Dačića mi smo glasali za Branka Ružića za potpredsednika partije. To jasno govori o tome da ne postoji nikakav sukob unutar rukovodstva Socijalističke partije Srbije. Mi smo takođe doneli odluku na tom prvom glavnom odboru da se zamenici predsednika partije rotiraju na 6 meseci. Svi potpredsednici će biti u ovom mandatu i zamenici predsednika partije. Bio je u jednom periodu, prvo je bio Aleksandar Antić, sadašnji ministar energetike, ovog trenutka je to Slavica Đukić-Dejanović, sledeći možda bude Branko Ružić ili ne znam ko je još od potpredsednika tu prisutan. Znači, apsolutno ne postoji. Ja sam prijatelj isto toliko dobar sa Ivicom Dačićem koliko sam i sa Brankom Ružićem. Znači, pre svega, mi smo prijatelji, drugari preko 20 godina, a onda, da kažem, neki partijski saradnici. Znači, to su sve insinuacije. Znači, ta majica, inače, je sa likom Branka Ružića je bila sa porukom poltroni mogu fatalno da završe. I odnosila se na one koji su otišli iz Socijalističke partije Srbije. I evo sad se pokazalo da je ta poruka bila istinita. Da će poltroni prvi da pobegnu iz Socijalističke partije Srbije. I tako se i pokazalo. To mislim, apsolutno sam bio u pravu kao što niz stvari koje sam tvrdio. Da, ali pored toga što možda postoji i spinovanje oko te priče sukoba između Branka Ružića i Ivice Dačića, imamo izjave Branka Ružića s jedne strane gde je, recimo, prilikom formiranja trenutne vlade, on je bio protiv ulaska u koaliciju sa SNS-om. Kakav je vaš stav po tom pitanju? SPS je i u Nišu deo te vladajuće većine. Da, evo, moj stav je vrlo jasan. Znači, mi kada smo razgovarali i ovde u Nišu i kada smo razgovarali na glavnom odboru o koaliciji sa Srpskom naprednom strankom, mi smo došli do zaključka da po neki put treba staviti sve ono za šta se mi ovog trenutka zalažemo ad acta i pomoći da se dobije jedna politička stabilnost u zemlji. I u zemlji i u gradu Nišu. Jer politička stabilnost se ne dobija samo prostim zbirom, odnosno prostom većinom. Ovde je mogla da se napravi koalicija između Srpske napredne stranke i Srpske radikalne stranke i postojala bi većina. Naravno, i u Republici bi postojala većina. Zamislite vi Socijalističku partiju Srbije u opoziciji u ovakvom trenutku u regionu i u ovakvom trenutku u svetu, gde je politička situacija i u svetu i u regionu vrlo nestabilna. A to vam govori o tome da Socijalistička partija Srbije jeste državotvorna stranka i da misli pre svega o svojoj državi, znači o stabilnosti u svojoj državi. Ako pogledate sad, ako možete zamisliti da je Socijalistička partija Srbije u gradu Nišu u opoziciji, verovatno to ne bi prijelo ni gradu, a ni vlasti. Da je takođe tako u Republici, u ovoj situaciji kada u Crnoj Gori imate izbore, da kažem, jedno vrlo ozbiljno situaciju u Crnoj Gori, hoće li Crna Gora u NATO pakt, hoće li da se prekinu te svađe između opozicije i Mila Đukanovića, to je sve na ivici Žileta, u Bosni imate, evo sada, prebrojavanje glasova u Srebrnici, u Hrvatskoj imate probleme, naručeni su odnosi i tako dalje. Znači, pogledajte Makedoniju, pogledajte ceo region, praktično jeste u jednom vrlo kriznoj situaciji i sad zamislite da mi budemo u opoziciji. Mislim, to bi bilo
ne bi bilo korektno prema građanima ove države, ne bi bilo korektno ni prema koalicijnim partnerima sa kojima smo, da kažemo, u prošloj vladi odlično sarađivali. Da, ali vi ste, recimo, konkretno ako govorimo o lokalu i saradnji sa Srpskom naprednom strankom, imali neke, da kažem, javne saopštenja, kako to da nazovemo, na socijalnim mrežama, gde ste i protiv istaknutih članova govorili da vam ne prilaze, baš tim rečima. Tu je bio i Zoran Perišić. Pa ja ništa nisam... Ja ta mišljenja nisam promenio, ne znam, moj lični odnos sa pojedinim ljudima, to ne znači da Socijalistička partija Srbije treba da gradi takav odnos sa Srpskom naprednom strankom, to je jednostavno moj lični odnos i moje lično ubeđenje. I ja sam ostao pri svim tim svojim ubeđenjima i naravno to neće uticati i ja nikad neću tražiti da to utiče na odnos između Socijalističke partije Srbije, na politički odnos između Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Naravno da to nema nikakve veze i to treba odvojiti. Nažalost, naš doživljaj politike ovde u gradu jeste jedno promišljenje da je to jedna knjiga na kojoj, čiji je naslov kako prevariti političkog partnera i političkog protivnika, a u stvari nije tako. To je jedna vrlo složena materija, nauka u kojoj treba dosta promišljati i za koje sam ja sam inicirao niz predloga nekih koji nisu bili prihvaćeni zato što se uvek pričalo o tome kako Igor Novaković ruši koaliciju, a u principu Igor Novaković uvijek davao rešenja, odnosno inicirao poteze koji će praktično grad voditi u budućnost duži vremenski period. Znači da mi možemo da se gledavamo strateški, da planiramo objektivno, da se ne lažemo više, da ne pričamo ljudima jedno, a da u praksi radimo drugo. To su stvari protiv koji sam se borio i borio sam se za decentralizaciju. Evo vi vidite ovog trenutka evo šta se desilo, mi smo ostali bez 40 milijardi, otišao je jugoistok, ja sam pričao o tome, znači da ode, otišao je. Evo sad, od 1. januara nećemo imati više ni regionalnu privrednu komoru. Otišla je AIK banka i tako dalje. Znači, što mi više pričamo o decentralizaciji, ono... Više nas centralizuju. Više nas centralizuju, tako da, u principu... Govorili ste o odgovornoj politici SPS-a. Da li je odlika odgovorne politike i to što gradski odbor već, ja mislim možda i godinu dana, je u vede stanju, da tako kažemo, imaju na čelu odbora poverenik? Pa kako nije, pa ne, to je sve po statutu Socijalističke partije Srbije. Znači, statut predviđa tako stanje i ja mislim da to ništa nije sporno. Izbori će u gradskom odboru biti sprovedeni ove godine. Mi imamo naređenje praktično izvršnog odbora da sprovedemo izbore u gradskom odboru tako ove godine i oni će biti sprovedeni, to mislim, ništa nije sporno. I u VD stanju mi funkcionišemo. Da li možemo očekati vašu kandidaturu za neku visoku... Pa ja ne bi... Mislim da to su unutar partijske stvari. Mi smo ozbiljna politička organizacija i o takvim stvarima se ne diskutuje pre nego ti izbori budu raspisani. Kad već govorimo o kandidaturi... Inače, u statutu Socijalističke partije Srbije i u Ustavu svako može da kandiduje i da bude kandidovan. Znači, možda očekujete 100 kandidatura. Mi smo na zadnjim izborima, mislim, imali 20 kandidata za predsjednika gradskog odbora. I to dokazuje koliko je Socijalistička partija Srbije demokratična i da se izbori odvijaju praktično potpuno van nekih lobija i onaj kandidat koji dobije najviše glasova mesnih odbora, najviše glasova članova mesnih odbora, taj kandidat će biti predsednik gradskog odbora. Kada govorimo o kandidaturama, vi ste najavljivali kandidaturu za gradonačelnika Niša na izborima koji su bili aprila ove godine. Od toga ste odustali u poslednjem trenutku. Zbog čega? Jednostavno, ja ne mogu da lažem sebe ako nemam podršku svoje partije za kandidaturu, zašto bi se kandidovao. Ja nisam ni hteo da... Prvo, to je bilo jedno istraživanje javnog mnjenja. U tom istraživanju javnog mnjenja u decembru je Socijalistička partija Srbije po svim anketama imala 20 i nešto %. Nažalost, u martu je pala na izborima na procenat koji smo imali.
da bi se održao taj procenat koji imate u istraženju tokom nekog vremenskog perioda, potreban je neki rad na terenu da bi se praktično taj procenat koji uživate poverenja u javnom mnjenju, koje baš nije tako kritičko, mi nažalost nemamo kritičko javno mnjenje, ali te rezultate koje smo mi napravili kao Socijalistička partija Srbije, neko javno mnjenje u jednom trenutku cenilo. I sada se postavlja pitanje i treba se da se izvrši analiza koju ćemo verovatno tokom ove godine da vršimo, zašto je došlo do pada od 21 do 12%. Znači, to je 9,9% pada. Da li nam je kampanja kratko trajala, da li su dobri bili slogani u kampanji i tako dalje, da li se dobro radilo na terenu ili se nije radilo. To su, da kažem, interna pitanja za Socijalističku partiju Srbije. Znači, ja sam istakao kandidaturu da proverim javno mnjenje. Mislim da ja u nekim izborima koji bi se u nekom izbornom sistemu drugačijem od ovog trenutno, gde praktično partije učestvuju, a pamtim i vremena kada se glasalo za ime i prezime, i tada sam bio aktivni član Socijalističke partije Srbije, mislim da su ta vremena kada se glasalo za ime i prezime bila mnogo bolje vremena i da se mnogo bolje štitio interes grada nego ova vremena u kom se glasalo. Možda opet dođemo do tog izbornog sistema. Pošto smo došli do kraja emisije, da ne ostanemo dužni gledalcima, dokle se stiglo sa vašim sudskim procesom? Ja mislim da će on da bude završen pre nego što je počeo. Ja se nadam pozitivnom ishodu vrlo brzo. Znači, od svega onoga o čemu ste vi pisali, pa da ja ne volim da diskutujem o tome u javnosti i mislim da nije korektno da diskutujem o tome pre nego što se završi, nakon dva dana se ostalo na jednoj desetini onoga o čemu ste pisali i oko te jedne desetine mi smo predali dokaze da praktično i to nije tačno, predali smo egzaktne dokaze. Na kraju krajeva suprotna strana se izjasnila da su svi poslovi izvršeni kvantitativno i kvalitativno i vrednostno. Što znači da u najgorem slučaju to može bude prekršaj. A ako se to ne spusti pod hitno prekršajnom sudu, to će zastariti za mesec dana. Tako su te stvari? Da. Znači, ja mislim da nije bio ni prekršaj, ali kažem, ako bude bio prekršaj, i on će zastariti mesec dana. Znači, ja sam potpuno ubeđen, znači, ne možete da budete krivi ako niste učinili ništa loše. To je... Ja sam ubeđen u pravosudni, da pravosudni sistem ove zemlje funkcioniše i kakve god priče bile i o reformi pravosuđa i tako dalje. Znači, ja sam ubeđen u istinu i pravdu. I na kraju, to sam teo da vam da kažem, što je mnogo bitnije, da kažem, od pravosudnog sistema, da u tome što se zove vladavina prava, što je vrlo bitno za i ekonomski rast, i privredni rast, i tako dalje, to pravosuđe ne zauzima u nekoj analizi Svetske banke, ne kvantifikuje se sa nekim visokim koeficijentom, ni rad policije, čak ni sloboda medija. Sloboda medija se više kvantifikuje nego rad pravosuđe i tužilaštva i policije. A ono što se najviše kvantifikuje, to je privatna svojina. I ovog trenutka iskoristio bi ovaj moment da pozovem i upravu za planiranje i izgradnju, ali i katastar kao republičku instituciju, 60.000 zahteva za ozakonjenje imovine. I mislim, bez jasnog poštovanja ugovora, bez jasnog poštovanja svojine, nema daljeg razvoja. A to se dešava, verujem, u Nišu još u par grada. U svim ostalim gradama funkcioniše ozakonjenje imovine, osim u Nišu i par grada. I to je, da kažem, možda tema i za vladu kada bude došla... Pričat ćemo vratno o tome u nekim narednim emisijama i ako nam gosti budu iz vlade, ljudi koji su tu u Nišu, to je već do kraja ove nedelje. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanković.